Reklamiram član 106. Naravno, već sedimo duže vremena i prisustujemo diskusijama koje nemaju nikakve dodirne tačke sa tačkama dnevnog reda. Predsedavajući kao po pravilu tolerišu. Kad bi ta tolerancija bila bez neke selektivnosti, onda bi možda bilo i prihvatljivo, ali očigledno da je i tu prisutna selektivnost. Kada kojim slučajem van teme na koju se odnosi amandman ili tačka dnevnog reda ode opozicija, brzo reaguje većina potpredsednika, ne mogu konkretno za vas da dam bilo kakvu primjedbu, ali većina potpredsednika ili predsedavajućih reaguje. Kada to radi vladajuća, kada priča na temu šta bi najviše voleo u životu, najdraža ličnost mog detinjstva, onda tu nema nikakve reakcije. Onda se to pusti onako, ta slobodna tema iz oblasti književnosti srpskog jezika je prisutna ovde već duži period. I zbog toga molim vas da zauzmete neki zajednički kriterijum koji će približan biti, a jednak i za opoziciju i za vladajuću. Jer ovde smo slušali kako će Srbija da vojnim obrazovanjem da poveća svoj izvoz, da će standard i bruto društveni proizvod da poraste tako što će novim načinom razmišljanja obrazovanju u vojsci postići se taj veći bruto društveni proizvod i tako dalje i tako dalje. To su faktički besmislice. A kolegama čisto onako dobronamerno savjetujem, sve ove govore koje sad govorite, iznosite u javnosti, kad tad ćete morati da čitate, pa da vidite koliko ste bili korektni, koliko ste bili u funkciji rada ovog parlamenta. Zahvaljujem, kolega Mirčiću. Da li želite da se Narodna skupština u danu za glasanje izjasni o ukazanoj povredi poslovnika? Zahvaljujem.